Posmatram je već mjesecima unazad, kako sama izlazi sa filološkog fakulteta, prolazi pored studentskog traga, spušta se ka centru i odlazi negde daleko. Onako fantastično lepa i fantastično nesrećna, zaustavljena negde na početku, pred kraj druge strofe, osujećena. Kao da ne pripada nigde, kao da je iznad svih, a opet beskrajno sama u svom svetu, gde već godinama ne prima nikoga. Ta devojka ima sve, i lepotu, i pamet, i stav, a opet nema sreće. Zaglavljena je u ovom vremenu, poslata ili iz daleke prošlosti ili bliske budućnosti, uhvaćena u nešto što ni sama ne ume da objasni. Sva je, dok je posmatraš, u nekom svom nestvarnom svetu, još neotkrivena, kao dobra knjiga sa visokih polica nekog nepoznatog autora, koja čeka da bude priznata. Nesrećnija je od drugih devojaka, jer joj je više dato. Ostale i ne očekuju, na vreme su se predale i prepustile talasima života da ih nose, pa i ne pate, dok ona i dalje ne pristaje na osrednjost. Naprosto neće da se prilagodi, buni se, svesna je da je predodređena za nešto veliko i veličanstveno, ali uzalud kada je okružena malim i beznačajnim. Htela bi da igra glavne uloge, čezne da bude važna i priznata, čezne da bude nečija, ali kako, kada su sve uloge već podeljene ili odavno odigrane, a ona uvek po strani, čeka odobrenje drugih, nesigurna u sebe, preplašena, a drugi nikako da se pojave. Izgubljena je večno sama, iako to ne želi sebi da prizna. Živi jedno, sanja nešto sasvim drugo. Mogla je da bude manekenka, filmska glumica, zvezda nečega. Mogla je da krene nekim sasvim drugim putem, jednostavnijim, a izabrala je istoriju umetnosti, književnost, srednji vek. Izabrala je istinu i lepotu, ne sluteći usamljenost, prazninu i promašenost koje se kriju iza svega toga. Istovremeno joj se divim, a i žalim je. Divim joj se jer uspeva da odoli primitivizmu kojim je okružena, da održi nivo koji je sama sebi postavila. A žalim je jer će morati kad tad da padne i potone. A to će biti bolno i pitanje je kako će to da podnese. Sama je, nema nikoga pored sebe, uskraćena poljubaca pred spavanje, milovanja po vratu, neobaveznih razgovora, smešnih malih banalosti bez kojih ne može da se zamisli ni jedna veza. Željna je običnog ljudskog dodira, ljubavi, bilo čega što se dešava u dvoje, ali kao da sama sebi nameće breme koje ne može da nosi zbog previsokih kriterijuma i nerealnih očekivanja koja prosto odbijaju druge. A dok je gledaš kako samouvereno korača gradom, čini ti se kao da se oko nje vrti čitav svet. Na izgled gorda, dostojanstvena i nedodirljiva, a u stvari neko ko se na momente plaši sopstvene senke.
sve vreme se trudi da prikrije svoje slabosti, ni ne sluteći da su joj to što skriva možda i najveće vrline. Zaboravila je da ima pravo da bude glupava i smešna. Zaboravila je na čuveni ženski šarm, koji veštom upotrebom može da prikrije sve nedostatke ovoga sveta. Stalno je u grču, neprekidno se bori sa svojim strahovima, zaustavljena negde na pola puta, između potrebe za ličnom promocijom i želje da pomaže drugima, između istoka i zapada, između duha i materije, između sebe i celoga sveta. Osjećam u njoj očajničku potrebu da uradi nešto veliko, da bude u centru pažnje, da se dokaže i pokaže mnogo boljom nego što stvarno jeste. Ali kako? Kome? Koga u ostalom briga za nju, kada ne pripada nigde? Nije ničije dete, ljubavnica, ni u čemu nije najbolja. Možda je najlepša, ali to je relativno, kada si uvek na distanci prema svima. Nastavit će i dalje da potajno sanja svoju intimnu pobedu, tiho i stidljivo. Najgore je što se ta njena pobeda ne tiče nikoga, osim nje same. Čitava ta igra se odigrava u njoj, gde je ona i neprijatelj, i žrtva, i sudija. Čim prihvati realnost, rešit će sve probleme, mada sumnjam da će to skoro da se desi. Pred njom stoji čitav spektar neraspakovanih iluzija koje tek treba da isproba i koje će dodatno da je udalje od realnosti sebe i drugih ljudi. Valjda će da se izvuče, ko zna. Možda je bolje da se uklopila u postojeće, pristala na prosek, odustala od borbe. Ovako nema u potpunosti ni sebe, a nema ni druge. Večno je usamljena u svojim uzvišenim pričama koje se nikoga ne tiču. Ona, kao i još hiljade takvih devojaka, još lepših i još divnijih, zaslužuju da budu voljene i čuvane. Zaslužuju večernje izlaske, druženja, poklone za rođendane i godišnjice, držanje za ruke, nežnost, toplinu, pažnju, ali naprosto nema ko. Najverovatnije će da završe sa kojekakvim idiotima u braku. Pristaće na prosek, na osrednjost, ili će se možda usamljene okrenuti alkoholu, misticizmu i ko zna još čemu. Toliko toga su mogle da daju, ali uzalud kada to nije imao ko da prepozna, neguje i voli. Osim nekih zaludnih pisaca, koji sve to vide i beleže iz prikrajka, potajno se nadaju, navijaju za njih i čežnjivo, sa puno pažnje i nežnosti, učestvuju u svemu tome. Ali ko još mari za njih, kao i za sve ono što je ljudsko. U krajnjem, sve znamo o toj devojci, iako nismo progovorili ni jednu jedinu reč. Sve znamo o njoj, iako ne znam ni kako se zove. Sve znamo o njoj, jer se i sam osjećam tako.